Te deca da nam ginu. Ja sam neko ko ima decu. Imam obavezu da razmišljam. Ja imam i unuke, imam obavezu i o njima da razmišljam. Ali ovako. I ona deca koja su ginula 90-ih. I to su bila deca. I to su bila nečija deca. Ali tada deca ovih koji sada pozivaju na obaveznu predaju svega što je naše samo da ne ratujemo, nisu imali decu koja bi mogla da budu mobilisana. Bili su i mali ili nisu bili još ni rođeni. A oni su i sve snage pozivali svakog Srbina da mora da se odazove i da se bori. I da gine. I ginuli su. E sada, da bi ja prihvatio i ovu njihovu ponudu, ja tražim od njih. Oni znaju na koga mislim. Sa predumišljajem ova emisija ide ovako. Neka oni meni daju spisak. Koliko je dobrovoljaca pod njihovom komandom mladih poginulo tada, koje su oni pozivali, da pročitamo njihova imena, da i njima napravimo spomenik kao što smo napravili dečaku u Vojvodini, kao što smo napravili herojima sa Košara, da i njima napravimo. E, kada njima napravimo spomenike, da vidimo da li taj neko koji ih je tada pozivao u rat ima pravo danas da kaže da zarad odbrane teritorije koju su branili ti momci, koji su pozivani od istog čoveka, danas neki drugi bivaju pozivani da ne brane, da vidimo šta se to desilo, da vidimo šta se to dešava u našim glavama. Da li mi kao obični mali ljudi možemo sve to da razumemo? Da neko 90-ih kaže kogod se ne odazove, pa ja da podsjetim samo, ne znam da li je vama poznato, ne želeći ovog trenutka da vas povedem, da li vam je poznat član 24 Karađorđevog kriminalnog zakonika? I ja ću da ga citiram. On glasi ovako. Ako bi se koji Srbin ufatio da vodi špijun luk, znači tako piše, ja citiram, protiv svoje države i naroda, da mu se prebiju obe noge, da se kaštiguje, vi znate šta znači to, da se taki digne na kolo i da se ne spušta dok kost traje. E, kada budemo taj član 24 vratili, to je Karađorđe, nije moj, onda će svi oni koji pokušavaju da se igraju sa državom shvatiti da će im biti kraj, da će umirati uz ono što može muva samo da im uradi dignutim na kolo. A ne, danas ne postoji na planeti, zemlji, država koja je na neki način izgubila kontrolu nad svojom teritorijom od 15%, nije ni bitno, 13, 14%, a da nemamo nijednog, ni osumnjičenog za izdaju ili veleizdaju. To je nemoguće. Što znači, danas najveće beneficije u Srbiji, pričam samo o onima koji su na Kosovu, da me ne bi shvatili pogrešno oficiri iz Srpske Republike, ako neko treba da se pokloni pred nekim oficirom, to su samo oficiri koji su ratovali za stvaranje Republike Srpske i niko drugi. Svi ovi oficiri koji su bili oficiri da bi koristili beneficije letovanja na ostrovu Cveća, igrom slučaja i taj deo dobro poznajem, oni su sram. E, oni su izdajnici. A kako ja to znam? A kako ne bi znao? Kada sam bio u kumovskim vezama sa tada generalima s kojima sam bio na dnevnom nivou u kontaktu, saznao preko te pozicije, saznao preko neke druge pozicije, ali koje su pozicije najbitnije za naše građane? Imamo dva filma koji pokazuju poslednja dešavanja na prostoru Kosova i Metohije. Jedan, šta se dešavalo u Račku, ili tako? Odlično je sve ono snimljeno, videli smo. I sve je to tako kako smo mi videli. Ali mi, Srbi sa prostora Kosova i Metohije, nismo očekivali da nam film prikaže ono što smo gledali očima. Mi smo to videli i tu nema ništa neistinito, zaista, ono je tako i bilo. Ali mene i sve one koji kontaktiraju sa mnom, interesuje odgovor samo na jedno pitanje. Čiji glas je naredio povlačenje i omogućio Šiptarima da naprave ono što su scenografiju koja je Williamu Walkeru omogućila da izdejstvuje bombardovanje naše države? Mene interesuje čiji je to glas bio. Možda ja znam ko je to uradio, ali ja neću da kažem. Neka kažu oni koji sad vilene po televizijama nacionalnim i koji pričaju o srbovanju velikom, a čuvaju tu najveću tajnu. Ja njima kažem, tajna će biti sačuvana dok ja hoću. Ja znam do detalja. Ja bi najviše voleo da je izgovorim
u studiju, ali u njihovom prisustvu. Nudim im da me pozovu, pa da to rešimo, da vidimo ko je to sebi dao za pravo da ne obezbedi mesto na kome ima i žrtava po cenu kakve god borbe dok ne dođe sudija Danica Marinković, jer ona priča samo ono od trenutka kad je ona stigla, to je tek sutradan, pre toga su oni napravili ceo festival, pa smo mi morali, odnosno naša država, da ne bude ja, morala je naša država da dokazuje koje kakvim analizama patologa kad se šta desilo. Ne, Srbima nož u leđa, bez obzira da li je taj oficir, odnosno političar oficir, bio Srbin ili ne, baš me briga, on je zadao nama smrtonosni udarac nožem u leđa, jer je naredio da se policija povuče. Da je policiji naređeno da bude tu, ja poznajem veliki deo tih momaka koji je bio dole, niko se od njih ne bi povukao. Omogućuje, neko je bio, srpski rečeno, slušajte me moja braćo s Kosova, slušajte me moja braćo iz Srbije, neko je omogućio Šiptarima da naprave alibi za ono što će NATO uraditi i što je bilo pripremljeno. To je to. Kad su u pitanju William Walker, Tony Blair i ostali, ja sam čovjek koji, vi ste videli, vi ste bili kod mene kući, videli ste sam čovjek koji živi skromno, da mi ponude ceo sve što se vidi očima ili samo njih dvojicu pod mojom komandom, ja uzimam njih dvojicu, materijalno me ne interesuje ništa, jer neko mora da plati one suze Srba koji su izgubili živote jer su im organi vađeni. Kako je onda vidite to što je Tony Blair savjetnik predsjednika Aleksandra Vučića? Neko je prevario Vučića i namestio... Ne interesuje mi, jer neću da ulazim u to. Oni koji prave proveru čoveka koji treba da dođe na to mesto, oni na to treba da odgovore da li je glup, da li je psihički, to me ne interesuje. On je za mene institucija predsjednika. Neko je prevario Vučića i pripremio ono da može s njim da radi ono što on radi sa njegovim podređenima. Kada sam ja postavio pitanje, kako je moguće da direktor javnog preduzeća bude čovjek koji je od 78 dana rata 74 krao, što znamo svi, i to je krao u uniformi policajca, a nije bio aktivni policajac, da ne bude da bacam ljagu na policiju. Tako je neko Vučiću omogućio da uzme Tony Blaira, nije se on mnogo bunio, to smo videli, nije se on mnogo bunio, da li je uzeo nešto drugo, to me ne interesuje, ali sve dolazi na naplatu, ja sam tužan beskrajno, zato što znam i meni već 10 godina niko nije smeo, hteo ili želeo da odgovori na samo jedno prosto pitanje. Da li će moja Srbija svim sredstvima kojima mi raspolažemo kao država braniti Srbe na prostoru Kosova i Metohije kada pod komandom prostitutke Azema Vlasija, koji ima svoje saradnike koga je prozvao skoro, a jedan od njegovih, kako reče Azem Vlasi, njegov najbolji omladinac se zove Nenad Čanak. Ja neću da govorim o Nenadu Čanku u negativnom smislu, da ga vređam zato što je on vređao Ratka Mladića ili Putina. Ja samo kažem, Čanak treba da zna da sam ja bio zadužen da skinem njegovu glavu. Nisam to uradio jer sam smatrao da treba da živi. Mogao sam i da ne odgovaram koliko za jednu mangulicu. Mogao sam to da uradim 99. On zna, on je komentarisao. Nisam hteo. A sada, kada on vređa Ratka Mladića, ja neću da mu pretim, ja ću samo da kažem, jedna od knjiga koju sam objavio ima čudan naslov. Noć je promenila sve. Šta ćemo ako dođe ponovo neka noć koja menja sve? Šta ćemo onda sa onima koji su izginuli pod komandom Ratka Mladića, šta ćemo sa onima koje je Ratko Mladić spasio i šta ćemo sa onim Rusima koje je Ratko Mladić, odnosno Putin, spasio? Te prema tome, kada neko vređa takve, mi moramo da znamo da će pre ili kasnije, kao što nas je Azem Vlasi lagao godinama kao Titov omladinac, da je na Kosovu sve u redu, pa mu pomagali neki Srbi koji danas sede u Skupštini Srpskoj, i nas koji smo se bunili i kretali iz Kosova polja, ubeđivali kako će sve biti dobro, kako nije to tako baš loše, na kraju
oni pobegoše za Beograd, a Zem Vlasi kao stara prostitutka ostade dole i pljuje po Srbiji koja ga je stvorila, jer on bez Srbije ne bi postojao.